Dobro sam. Dao sam se u ovom. Desno. Thank you.
Znači, slikaš? Da, da. To je to, znao sam. Čim stane po padat? Ja sam težak. Daj, ne, sad ne mogu da stane. Upižat ću se! Nema stajanju da mogu se. Ne mogu stane, be, majmune, šta se smeš? Gledaj kako propada gde god da pite. Gde si, bambi? Ovo je ako ćeš.